Pozdrav svima, evo nas u specijalnoj epizodi vezanoj za Mare PC Games kanal. Meni je malo zima pa sam se obukao, nešto me ovako, ne znam odakle da počnem. Generalno puno toga se izdešavalo u prethodna 2 dana i ne znam odakle da počnem. Prva važna stvar koju treba da znate jeste da smo pronašli krivca koji je podelio naše modove. Većina vas vjerojatno zna ko je on, ja ga neću imenovati zbog svog klipa, zbog problema i to jer nije baš u skladu sa YouTube-ovim pravilima da imenujem nekog, da optužujem, tako dalje, tako dalje. Svi vi znate ko je on, ko ne znam, saznaće, nije bitno. Hoću da vam kažem da sam jako razočaran. Jako razočaran u smislu da mi je toliko žao Marija Jukića da sam mu jučer rekao da uploaduje sve modove i da podeli. I on se složio sa mnom. Međutim, neće deliti sve da bi sačuvali, kako bi rekao, integritet servera, da bi nešto barem očuvali. E sad, taj koji je dao modove, ja sam siguran da će na neki način platiti. Da će, kako će, nije bitno, ja sam u Srbiji, nema apsolutno veze sa tim. On će svoje dobiti. Ali, nije fair prema Mariju Jukiću što se na takav način to radi. Znači, hoću da kažem sljedeće. Dečko koji se trudi da svaki njegov mod bude savršen, da bude bez greške. Dečko koji se trudi da svima izađe u susret, ko je korektan prema njemu, on će biti duplo korektni prema tom s kim se rađuje. Svima čini sve i primi čoveka da igra na server i on dođe i sve razbuca u par momenata u jednom danu. E sad, ono što hoću da poručim tom liku koji je podelio modove jeste da ništa pametno nije uradio, samo je sebi napravio problem. Nama nije, mi i dalje opstajemo i dalje ćemo raditi, kakav god bili pravit ćemo još bolje modove, odnosno Juka će praviti, ja neću. Još bolje, još jače modove, ali bar znamo ko je taj ološ koji je sve ovo režirao, tako da kažem. Znači znamo ko si, zna se ko si. Ja sam mu čak i pisao poruku, blokirao me, ne samo mene, nego i mnogo drugih ljudi. Nećemo odustati. Nećemo odustati baš zbog takvih kao što si ti. Mislim, konkretno obraću se čoveku, znate ko je, neću da ga imenem, nije važno. Ono što sam još htio da vam kažem jeste da mislim da od Marija Jukića jedan jedini mod niko više neće dobiti. Znači, jako mali broj ljudi će dobiti njegove modove, samo određeni kojima baš veruje. Što bi Juka rekao, onda ćete moći samo da gledate, iako to zvuči malo pederski, ali konkretno nemamo izbora. Za čoveka koji 2 godine usavršava svog fenda da bude najbolji i jeste najbolji i neko dođe i uploadujemo ga tek tako. Kao da je to njegovo i kao da je on vlasnik tog moda. Čovjek je toliko bio iznerviran, ja sam bio, mislim, iznerviraniji od njega, ja sam imao visok pritisak, posle skoro 7-8 mjeseci sam imao visok pritisak zbog toga jer jedan pojedinac je tako sve uništio. Ja sam 2-3 puta Marija Jukića odgovarao od toga da ne daje modove, da ne napušta sve, ali juče sam mu jednostavno rekao, brate, ako hoćeš da daš modove, daj, ako nećeš, nemoj ne rekao daću, neke neću. Ne znam šta da vam kažem, razočaran sam jako, sve ovo nas nije pokolebalo, mi ćemo i dalje nastaviti da funkcionišemo sa još boljim modovima, sa još boljom mapom, bez obzira na smećara, ali je važno bar da znamo ko je on, to smo saznali i to je vrlo bitno, ko je objavio iz Maj 49 i Fenda i nadam se da neće objavljivati više, jer ako bude objavljivo stvarno će biti problema. Ništa ovako, znači informacija od Marije Jukića je sljedeća, on je dečko na poslu i nije baš raspoložen da priča sa mnom ovdje trenutno, da priča u klipu, ali ću vam otvoreno reći, ja sam
ne 100%, nego 150% na njegovoj strani. Možete se ljutiti na mene, vi ne dajete modove, vi ste ovakvi, vi ste onakvi. Ljudi, shvatite jednu stvar. Nije lako napraviti mod. Onaj ko misli da je lako napraviti mod, taj je lud čovjek, apsolutno. Znači, Juki dođe sa posla, ruča i cijelo popodne vrti oko modova, prepravlja, popravlja, dodaje, da bi to bilo što savršenije. I tako dođe jedno smeće od čovjeka i sve rasturi. Znači, nećemo odustati, opstajemo i dalje, jači nego ikad. Sad bar znamo ko je i taj je odstranjen. Znači, saznalo se ko je, sve se sazna pre ili kasnije. I očekujte mnogo novih epizoda, mnogo novih streamova. Pričam i za Mare kanal i za Mare PC Games kanal. Na Mare kanalu imat ćete Izmaj 489 i danas Fenda 936 Jukinog za download. Znači, radit ćemo, ja mislim da sam ja review uradio stare verzije, ali ovo je nova verzija. I bit će tu još nekih modova. Neke modove ćemo sačuvati privatne da bi čisto sačuvali neki integritet servera i da bi to funkcionisalo i dalje kako treba. Također ima novi projekata koji će Juka raditi isključivo za server. Vidjet ćete i sami neka prikolica tamo vamo. I to je manje više to. Ja sam rekao Jukiću jučer šta imam, on je malo, kako ga kažem, umoran je svega. Vidim ja da je on popizdeo i da mu je dosta svega. Toliki trud i nekomu to pogazi za čas, baš, mislim, ja bi odustao davno. Njemu svaka čast što se drži tako kako se drži, jer, ne znam, zajednica je nezahvalna. U tom smislu, ne znam da li ste vidjeli da li je u skorije vrijeme Sotilo dao neki mod. Nije. Neće čovjek da se bakti s tim, pravi modove samo za sebe, igra za sebe. Ima odvojeno društvance 4-5 ljudi s kojima igra i privatne, vrhunske privatne modove i neće da daje ništa. Neće da daje ništa jer je zajednica nezahvalna. Pričam i o Sotilu, i o Agi. Mnogo njih je odlučilo da više ne daje svoje modove baš zbog toga. Baš zbog toga. Što je zajednica ekstremno nezahvalna. Konkretno u smislu edituje se bez dozvole. Kod nas to nije slučaj. Uglavnom pitaju Jukić kaže može, ili Juka kad treba da edituje nečim modom pita. Tako da, eto narode, ja ću sada u opisu ovoga klipa da vam ostavim linkove Zmajevke i Fenda i vremenom ću updateovati, dodavati modove koje Juka bude podelio. Naravno, vi sve te modove možete skinuti sa Jukinih linkova koje ću ja ću praviti reviewove na Mare kanalu. Vi već imate Zmaj 489 review na Mare kanalu i možete preuzeti. Možete preuzeti odande. Također ću danas uraditi i Fenda i uploadovati ovdje. Ne, na Mare kanal ću uploadovati i staviti download link. I to je to. Ne znam šta više da vam kažem. Žao mi je što je tako. Juka nema izbora, stvarno nema izbora. I ja ga u potpunosti razumem. I nešto moda ćete dobiti, nešto nećete, ali ne sam ni da pričam šta bi ja radio da sam na njegovom mjestu. Eto, ništa više. Bolje da ne pričam. U suštini je to. Da ne bi dužili dalje, vidimo se u novim epizodama koje će biti još koliko danas. Znači, bit će Eurotrack, bit će Farming, Spin Tires uskoro, Call of Duty za koji dan, znači od 3. krećemo Call of Duty. Biće svega, bit će interesantnog materijala, nevezano za sve ovo. Pošto Mario neće da priča, nije raspoložen, ja sam rekao otprilike sve što sam mislio, vi komentarišite, pitate, ja ću se truditi da vam odgovorim, ali neću reći ime toga ko je zbog YouTube-a, samog YouTube-a. Da ne bi bio problem da optužujem nekoga, to je malo protiv zajednice, a mada jeste, ali mi nemamo žive dokaze, znamo da je on, mislim. Tako da, to je to narode, vidimo se u sljedećem klipu, odnosno streamu, veliki pozdrav od Mareta i od Juke koji nije tu i Johnsona koji trenutno spava, sad će on da ustane još malo. Pozdrav svima i vidimo se u narednom streamu.